meni treba jak muškarac. Sezona 12.000 fazona, vrhovni je vođa Amidžina, dobro ste se navikli, nema mesta panici, neka rade svi daljinci, utorkom su praznici i New York i jajinci. Ekipa, prava prednovogodišnja, sve su to ljudi veseli, zanimljivi, očekuje se haos ove noći. Kontradiktoran si, dečko, ozbiljno, dobra ekipa, sve su veseli, pa ne može. Ne, okej, okay, izvini, Milane, pa kako mi... Ali kako najaviti tako nešto, mislim, ozbiljno dobra, kao jako dobra ekipa. Ne, o mene da gledaš, on ti rekao ništa. Da, izvini, svi su napisali, bit će puno humora, čuje već neki vicevi, spremaju neki isti događaj. Rade Ćosić je tu na vaš zahtev, molim vas veliki aplauz. Dražin, malo pre me pitao. Šta si je pitao? Ovo se nisi ja pitao za novu godinu. Kao, da, pitao sam, ali ti si rekao kao ovo je novogodišnje. Rekao, ako se emituje da znam čisto... Ne, ovo je pred novogodišnje. Uživo snimamo za novogodišnje. Uživo snimamo za novogodišnje. Normalno. Sad, ako pusti nekom poruku, da li te gleda sad uživo? I bit će se ok. Mora se veliki aplauz za moju koleginicu Deo Đurđević. Drago mi da te vidim i nadam se da si dobro i da sve ide nabolje. Dobro sam, sad je dobro, hvala Bogu. Dobro, čuo sam stvar, nisam i znao šta se tebi sve izdešavalo. Pa da, malo smo kratko pričali, pa jeste, stvarno, dosta stvari. 21 operacija, više 21. 21. Zaokružili smo pre mjesec i po dana, bila 20, odnosno prešli smo tu zaokruženu cifru. Nekako samo sebe iznenađujem, više od 200 anestezija. 200 anestezija? Da. Pošto? Dobro, fino. Dobro je sad. Nekad odlično izgledaš i dobro se držiš, tako da ja se nadam da... Ja, svaka ti čast, majke, ti si heroj. Stvarno si heroj, majke mi, svaka ti čast. Hvala, što mi kaže svaki put kad me vidi. Baš onako, lepo mi bude kad mi on kaže. Znaš, on je čovjek koji je... Ume i da se našali sve, ali ume da bude ozbiljeno i da ti saspe sve u lice. Što, dobro, i što misli? Dobro, repreteruj. Dečko, dečko. Šta ti kažem, Kalinić mi je miljeni, nemoj se ljutiš. Šta ti kažem? Evo se, nekako se nasmeja. Da, da, kiseli osmeh. Dobro, pričat ćemo naravno i o drugim stvarima i o tim, dotaći ćemo se svega. Ana Kokić, veliki aplauz, drag gost, prijatelj ove emisije. Opet si se utegla, Ana, ne znam šta je to. Pa nisam se utegla, vidi kako mi je ovo sve širo. Mislim, da, držala mo... sam je da. Čvrsto. Držiš liniju, da, ali punu. Ok, ne, super izgledaš. Hvala. Lepo, sve. Ja sam znala da ćeš me ti zvati, morala sam se srediti. Da se sredi, naravno, to je lepo. I Sara Damjanović po prvi put u toj emisiji, ja sam rekao, devojka je, ovo je njena kruna. Ti si Miss Azije. Miss Azija Global. Zapravo to je svetsko takmičenje, dolazile su devojke iz cijelog sveta i ujedno to je prva kruna u istoriji Srbije i bivše Jugoslavije. Pa čuvena južnokorejska manekinka. Da, ali Sara inače je tekvondista. Igraš već u hollywoodskim filmima, si igrala, vidjet ćete snimke. I nju prati na Instagramu skoro 600.000 ljudi. Jer ona nogom može da čačka nos. Da, ali još preko leđa. Ja sam videla kako... Nisam dotle stigla. Kukijski element zatvora nogom. Ne možeš to sada nam pokažeš, kapiram. Nikako. Baš ne možeš nogu iza leđa da staviš sad. Sad ne, u ovoj haljini nema šanse. Dobro, okej, možda se nešto promeni do kraja emisije već. Prva igra za razgibavanje moždanih ćelija je 5x3. A njih dvojica da prezvijete. Ali mislio sam da krenemo. Dva Milana. Milan Kalinić i Milan Vasić. Vidio, dva možda i najdraža gosta u emisiji. Znaš kako je rekao malo prim? Nisam teo, sad moram, jer je užas. Ponelo me vas to više odrazi. Rekao ovako, dotaćemo... Dotaći ćemo se. Dotati ćem te. I ništa, gotovo. Ništa. Gotovo, ništa. Nastaj. Veliki aplauz za najboljeg glumca u Srbiji šire. Milan Vasić, Milan Kalinić. Ćao, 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 ćao. Ćao. Ćao, ćao, ćao. Evo, o vama se sve zna, ali ćemo otkriti nešto što se ne zna.
Već možda o proigri koja zove pet puta tri. Mislim, pričali smo mi u našoj vezi. Odeo. U vašoj vezi. Vlasi mi krunu. Zna se i to, nema šta se otkrije. Pa dobro, dva Milana veza, dva blizanca, Milan i Inter. To bi bila želja. Imaš dva sina, Milan drugi Inter. Ništa. Počeli smo sad. Počeli smo sad, malo onako. Malo smo, da. Prvo ih ne najaviš, ovdje ih isprotiv. Kalinić ima top vica večeras, top. Čuo sam da i Vasić ima. Nije to vica, imaju. Odmah posle prve igre možete pričati. To je istina. Imate 5 sekundi da mi odgovorite na pitanje, da navedete 3 stvari. Zato je 5 puta 3. Vasiću, krenut ću od tebe. Što od mene? Eto, zato što sam te preskočio. 3 reči koje se rimuju sa kiša. Kiša, piša i miša. Još uz kiša. Kiša, piša, miša. A koliko treba? 3. Šiša. Rekao sam, kiša, miša, piša i... Šiša. Šiša. Okej, ovo u redu. Rade. Navedi 3 stvari koje izgovaraš kad izjavljuješ ljubav. U roku 5 sekundi? Da. Prošlo. Prva stvar. Kad izjavljam ljubav. Kad rade? Ognjen, samo jedna stvar. Kad izjavljam ljubav tokom vođenja ljubavi ili ovako se? Kako god hoćeš rade, evo, može ovako. 3-4 sad. Ja volim te. Okej, rade. Top, ja volim te. To su 3 reči. Ja volim te. Stignem da volim, da. Ja bih pao na to, majke. Ja volim te. Hvala, rade. Kaliniću, navedi 3 stvari koje nikako ne želiš da zatekneš u svojoj kući. Žena i deca. Ali ćeš da resete vreme. Čekaj, ajde, 3 ponovo. 3 stvari, 3-4 sata. Rekao si. Pa ti reci. Mene preskoči. Teo sam sad da kažem Vasića. Da, što znam. Ove, 3 stvari koje ne bih želeo da zateknem... A to moraš kažeš za 5 sekundi, već je 15 prošlo. Brzo, 3-4 sad. Odgovorio si umjesto mene odmah. Žena i deca. Pa požar, poplava, lopov, na primjer, eto. Ajde, ajde. Žena i deca. Okej. Dea, navedi 3 stvari koje te čine srećno. Zagrlja i poljubac, osmih. Opa! Bravo! Saro, pazi sad, imaš 5 sekundi. Navedi 3 Milana sa javne scene. Milan Vasić, Milan Kalinić, Milan... Bojan. Stanković. Bravo, 7 sekundi! Ja sam Bojan, sam Bojan. Ana, možda najteži. Kako se mene se... Pa možda zato što ste pored. Da. Ana, navedi... Ne, nabroj 3 atletske discipline gde se nešto baca. Bacanje kamere s ramena. Koplje. Kugla i... I dete. Ajde, kaži još jedno. Pa rekao sam. Može boćanje. I golman. Kladivo. Disk. Disk, dobro, da. Može kladovo. Da, kladovo. Disku kladovo. Dobri ste bili, lepo ste se razgalili. Vreme, prema što krenem sponzore, molim vas da čujem vici, idemo u susret novogodišnjim praznicima. Milan je stvarno meni najbolji vic, trenutno, možete se ispričati krupno na Milana Kalinića, molim vas. Pa danas sam čuo vici. Da. Rekao sam krupno. U porodici Kitić, kod Mileta Kitića, pred prazična atmosfera i Mile se obraća ženi Marti Savić i kaže: Maro, hoćeš da kitiš Jelku? Hoću, Mile, Kitiću. Meni je odličan, realno odličan vic. Vasić, imaš odgovor na ovo? E, pa imamo, ali mnogo kvalitetniji. Normalno. Ovo je istini događaj. Ne sad kako kažete vi, Romi, Cigančići, sve, to nije važno. Ciga, možeš tako. Mali ciga, ali ovo je istini događaj. Slep, skroz slep. Cigančići, kad god se voze autobusom, on je pored one šipke i tako, tu stoji, tu je najsigurniji. I bili još tu puno Cigančića i sad neka gospođa se malo... Naš iznervirao, on slep, ne vidi, sad on kao gospođo će izađe i kaže: daj bre, sklonite se odavde i malo ga gurne, znaš, onako izađe. Ali drugi Cigančić kaže: alo, gospođo, pa zar ne vidite da je nevidljiv? Hahahaha!
Meni je Dejan Matić pričao sličnu priču, se njemu da je sve ovo stvarno, ali evo vidiš... Ne, ja bio nevidljiv. Nevidljiv je to. Čekaj, da nisi počeo pričaš nešto na Slavi, neki vici, ali nema veze. Ajde, nešto nije važno, neću sad... Ovo je prvo priča u autobusu u kojem je bilo smešno. Jo, da, ali ti se šališ na svoj račun. Pa dobro, šta 25 do 12? Pa dobro, na šta možeš? Da li se šali na svoj račun? Pre toga nije. Nije, pa šali se, pa šta da radim? Da, dobro, ti radiš na Sarapom, ne bi se lako. Šali se, pozdravim Sarapu, ovo je bila šala. Evo ovako, sponzori, ljudi, najlepši deo ove emisije, najbolji sponzori na svetu. Večera sa nama i obuća Metro, koja je uvek korak ispred svih. Kaže, Metro koji nam je dovoljan ovde u Beogradu. Ima poklone za sve vas. Da, dobit ćete obuću, vrhunsku obuću. I možda ću ja dobiti neku, ako ne, vi ćete dobiti, što je najbitnije. Uglavnom, i gledalci svi znaju za Metro i da je uvek korak ispred svih. Doktor Jazan Consultancy, najbolji turski plastični hirurg, ima i ovde predstavništvo preko već navedenog konsultinga. Doktor Jazan Consultancy, ko želi nešto promeni na sebi i od žene, od muškaraca, zna gde treba da se obrati. Garden Hill, nova godina za 7 dana. Darbo Amara i Darko Lazić, ludilo, misli da je skoro ostalo... Vrlo malo mesta. Požurite, bit će haos. U restoranu Nota, Dejan Matić, Gabriela Pećo, misli da je tamo sve otišao, da je rasprodato, ludačka nova godina u pozitivnom smislu. Si siguran da su svi dalje na ovom kanalu? Da, slobo, slobo. I vrhunska klopa, vrhunsko mesto, Garden Hotel Nota, sve je tu. Idemo dalje. In Epil Centar, Salon In, večeras će vas obradati još jednim momentom, ali dame, dobit ćete vaučere za epilaciju, možda i vi. Znači, vrhunska epilacija, najmoderniji laseri, ne boli ništa. Središte za leto, ono što kažeš bikini zona, ja sam to sredio. Jesi ti bio već tamo? Bio bikini zona, rešio. Pa nešto se ne vidi. Pa bikini zona, kako da vidiš bikini, ne obikini. Ne stavljam gaće ovde na glavu. Okej. Vajkiki, možete izgledati kao ja, garderoba, svako ima pravo da izgleda lepo. Afrička šljiva i u kapima, momci. Trivunova rakija, gorivo ove emisije. I najbolje sa juga, boga mi stiglo i do Rusije. Mlekara, Ub, Dr. Milk, mleko za sve nas iz njihovog fantastičkog asortimana. Galenika i legendarni proizvod Pantenol. To je sve što vam treba sad kad dolazi hladno vreme. Vidite kako ste vas dvojica negovani, mladi, vidi njih. Pa ja to stavljam na ozir. Stvarno? Pantenol? Da, stavljam Pantenol. Naravno, Pantenol se stavlja bukvalo do grebotina do lepog tena. Sve je živo. S-sistem koji je opremio naš studio u ovoj sezoni i sad još dodatno novogodišnji okitio. Ima specijalne poklone za sve vas večeras, a za tebe da je jedan poseban poklon, pošto mislim ti najviše. Ovo su ti sve sponzori? Da. Ti si tajkun, bre, ti nisam voditelj. I ja sam vlasnik svih ovih firmi. Zato se reklamiraju kod mene. Tako je. Moj predlog je da sad najviše goste za sledeću emisiju. I to bi bilo to. Sačekajte još malo. Prva odmah igra. Ima još sponzor. Zove se Odgovaraj ili. Odgovaraj ili. Ko ne sme da odgovori, mora da stavi rajf na glavu gde piše nešto. Kalinić. Da li bi podelio sa nama najluđi trač koji si čuo o sebi? Daj rajf. Najluđi trač? Pa što je ovo trač? Jesi čuo nešto? Čuo sam svašta. Pa to, šta je? A šta ti ono ostalo? Kao, Bože, da li moguće se ovo ispričali za me? Jel postoji tako nešto? Pa interesantno je, dobro, to sad nije, za mnogi su to pričali, ali interesantna je priča svojevremeno još, Ana Mihajlovski i ja smo još radili. Možda smo prekinuli, ili smo prekinuli, ali neposredno posle završetka letećeg starta. I dolazi jedan dečko i kaže nešto u nekom izlasku i kaže, znaš, pouzdano znam. Da je Kalinić peder. I ona ga gleda, kaže, dobro, bre, daj. Ne. Znam dečka koji je bio s njim. Tako da postoji taj dečko negdje. I to te za trač koji nije tako. Da, šta je uđe trač koji nije istina? Ne šta jeste, nego šta nije. Ne, ali da, bravo. Vasiću.
Ajde, vrlo direktno. Ja sam tako, da iskoristim ovu priliku. Da iskoristim priliku. Da pozdravim dečku. Da se javi dečko. Da se javi dečko. Ajde, ajde, stvarno to koji mi se... Da vidim kakav mi ukus, majke. Ajde, ja bi to volio. Ja sam isto jednom s drugarima ušao u jednom gay klub. Stvarno. Ti si vojitelj, ne treba pričati. Ne, ne, ne. E, ali slušaj, to je najčisto. Molim te, ti ovo ispričaj. Isto sam ja ušao jedan put u gay klub. Jedan. No, dajte, bre, što radite u gay klubu. Pa došao sam, šta, izašao, pozvali. Ne, ja sam potpuno drugi podob. Pozvali, ne, mene su kao, ajde, idemo, ajde, zezanje, uđem. I slušaj, najče, vore, ovako, idem sad tu, prolazim. Prolazim i, i ovako jedan dečko ide pravo na mene. Ja, Kalinić. Pa znao sam da si naš. Ja sam silazio. Nisam više da neko to pokupe. I ovaj Šanke, znao sam. Šta si znao? Vasiću, najgori film u kolom si glumio? Da se ne laži. Ili Rajf. Može da staviš Rajf? Daj Rajf. Rajf, ovo je realno za Rajf. Nije u redu da... Pa ne da nije, nema loš film. Svala. Ali pita najloši, nije te pitao loš, nego najloši. Najgori od tih svih dobrih koji bi je najgori. U kojima se glumio. A šta piše, ja sam majmun, šta ne, biš? Ne, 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 piše nešto što ne znaju ljudi. Da. Pa da. Ajde, staj malo. Lepo ti stoji. Malo, pa 5 minuta do EPP-a. Jel čitaš? Ne vezu, dorme stoji. Lepo, da. Dobro, ne vidiš. Ni, ne vezu. Aj, moderno. Dea, navedi dve stvari koje te najviše nerviraju kod carape. Kod carape? Samo dve. Barem dve. Barem dve. I kad ima goste, sam priča. I druga je... Objektivnost. Objektivnost. Reki, hvala. Ne, pa šta može da mi... Jo, mnogo stvari me nekad iznervira, nekad mi bude... Nekad me ništa ne nervira. Prva stvar, da, nervira me kad nekad hoće da postavim pitanje, a on se onda seti da bi mogo onda postavi i onda zaboravi da sam ja krenula da pričam. A druga stvar, što misli da bolje zna fudbal od mene, a ne zna, brate. E, dobro, hvala ti. Hvala, bravo, Dejan, ovo nismo znali. Rade. Prvo pitanje mi dalje. Koja glumica se najbolje ljubi? Ovako ja kad vidim njih ili kad su sa mnom? Mislim, s kojom si imao scenu u ljubavu? A što ne pitaš nešto, vrati se njega pitaj. Ako sam gledao, onda jedna se drugačije ljubi. Koja je što si gledao? Koja se najbolje ljubi što si gledao? Što sam gledao? Da. Sad, jel računamo i ono kao nastrano, šalim se, ne. Šta god ti želiš. Pa, moram da kažem, realno, od glumica najbolje, po mom mišljenju, znači sad ostavljam prostor. Aman, odgovori! Ostavljam prostor. Po mom mišljenju, Kim Basinger mi ovako deluje, dobru upotrebu jezika ima. Dobro. Mislim, okay. A iz tog iskustva, gde si ti imao ljubav? A iz mog iskustva... Se ljubio s nekom glumicom u filmu? Imao sam jedna, sad neću da je imenujem zato što je loša priča, njoj je malo smrlo iz usta, ali to me nisi pitao. Neću da pređem na pitanje. Dobro se ljubi... A sad ovako kažem, ne smem da kažem, o, ipak Ognjene, možda bolje da nosim Rajf. Ne. Rade, molim te da ti... To si mogo pre 5 minuta da kažem. Znači, Rade, jesi se ti ljubio s nekom glumicom u filmu? Pa ima... To te ti kažem, nije. Da, mogu da kažem to, jesam. S kojom? Evo sad, skoro baš sa Ivanom Dudić. Kako se ljubi Ivana Dudić? Wow. Sa Ivanom Dudić si se ljubio? Pa, nije ništa, mislim... Stavi Rajf što pre! Stavi Rajf što pre! Stavi Rajf što pre! Stavi Rajf što pre! Mislim, ja ne poznajem, ali to mi izgleda. Dobro, okej. Okej, u redu je. Ana. To si ti, definitivno. Prevedi nam svoje prezime sa engleskog na srpski. Daj mi Rajf. Zašto? Kaukić. Kaukić. Što bi ja rekao, one coke. One coke, please. One kokić, please. Čekaj, sve mi se papiri raspadaš. Znači, nosit ćeš i ti. Hvala, Deo. Izvini, zašto sam ja namćao? Ej, ja sam već dugo nosio, ali tako? Ne, još malo, DPP-a. Znači, ne može da se prevede kokić. Kako bi ti stvarno reka, pitate neki stranac, Ana, prezivaš se kokić, šta to znači? Small coke. Petlić. Small coke. Petlić. Pa kao? Kao mala Coca-Cola. Kokić. Small coke. Coca-Cola. Da, dobro. Nemam odgovor. I Saro. Na koji deo svog tela si najponosnija? Pa ne znam. Možda ajde najviše kod sebe volim oči.
Oči. To nije deo tela. To nije deo tela. Noge. Eto, najbolje baratam nogama, pa ajde. Noge. Se slažete vi, momci? Sa čim? Da. Kao se slažete? Daj nam ovaj... Daj nam sam blažom varijantom, ali ajde, definitivno može noge. Ne, ali slažem se da je njoj to s tim. Šta, šta je vama? Pa gledaj, vidjet ćemo tvoje klipove, pa zato. Pa nama oči. I ja pitam gluposti, ja to je tako. Ja sa Sarom slažem sve što kažem. Sara se plašuju da vidite šta Sara sve može da radi, to će vrlo brzo vidimo. Ja a onda sam gledala smo... i slažem se sve što ona kaže, sve se slaže. Dok smo u džiru, što bi rekli mladi, s ovim pitanjima, imamo drugu, to je kontra shot se zove, svako da čita pitanje, majko, ne čita ga naglas, dobit ću odgovor, poobučite. Moramo još da nosimo ove rajfove. Još malo i kraj. Pa neću, nisam namčar, što da nosim rajfove? Okay. Jesi, Ana, jesi, namčar. A to stavili sve kontra. Znači, ovako, vi samo čitate pitanje, odgovor mi dajete, ko sme da posle pročita pitanje, svaka čast. Ko želi da počne? Ja. Izvolite. Ovo nije moje pitanje. Pa, stida bi moje pitanje. A, žini, Ana, zato što mi ovdje... Ne, pa daj si mi, okej. Moja greška, okej. Počinjemo od Vasića, odgovor je... Oko 25 sekundi. 25 sekundi, da li bi želao da pročitaš pitanje? Ja gledam nešto šta je. Koliko ti je trajao najkraći seks? 25 sekundi. Pa prvi. 25 sekundi. Prvi, da. Bravo, veliki aplauz, ovo je iskreno, bravo, nema šta. Ne piješ svoj čokoladni šot. Saro, tvoj odgovor je? Milan Kalinić. Hoćeš da pročitaš pitanje? Ne, daj mi odme da pijem. O, mrzi ti zna duša. Ali ne moraš sve, ovo baš da je ljudi, gadno. Ovo je previše, ja sam poprviš. Mislim da čak ima i buba neka unutra. Pa ćeš ti ozbilj. Ja ovo je stvarno buba. Jeste buba. Mogu ja da vidim. Šta, ja ću vidim, kažeš da li ima svrhe da čitaš. A, čekaj, sad ćemo da imamo svi. Aj, ovo kisa. A ne mogu da, ne mogu da privijem. Ja smijem da da, Milan. Ne, posle. Posti. Nemoj sad. Jesi popio? Jesi popio? Onda ne može on tebe da prebije, može samo ti njega. Tako da evo, kad ti odgovoriš na svoje, daći ti. Tvoj odgovor je? Pa ne, nisam još smislio. Pa ajde, daj mi, dobro ću da sačekam malo. Da, pitaj na Ana, tvoj odgovor je? Joj. Zanimljiv ti odgovor. Jel odgovor joj ili se pitaš šta mi sve ovo treba? Ne mogu da kažem ni odgovor, ni pitanje, daj mi dva šota ću da popim. Pa zašto, Ana, šta je tu? Pa tako. Najgore, ja sam vidio njeno pitanje. Jel baš teško? Mislim, ne bi trebalo da kažem, da. Bolje da ne odgovori. Eto vidiš. Šta si mi dao ovo najgore? Ne znam, ne, sve je grozno. Rade, da li možemo dobiti odgovor od tebe? Odgovor. Odgovor moraš, pitanje ne moraš. Evo to crveno. Da vidim šta je. Odgovor je? Daj mi to crveno. Pa, ako baš moram, Vasić. Vasić. A pitanje je li čitaš ili ne? Milan. Milan Vasić. Ma ne, ne ti. Hoćeš pročitati pitanje? A pitanje? Pitanje sam pročitao. Pa hoćeš ga pročitati? Ne, neću. Nećeš nagla. Pa ne, kažem ti neću. Dobro, okej. Okay. Evo ti. Znači, uvredio si me nešto. Ne, ne, ne. Evo ti, evo ti, joj, rade. Daj mi papir, neću što je. Daj, ovo sunce ti podnije. Da... A mogu ja da privijem? Može. Ja? Aj, živeli, živeli, vas daj, nazdravite, nazdravite. Živeli, daj. Nazdravite. Živeli. Da. Dea, tvoj odgovor... Popi sve. Bravo. Evo, ba meni nešto čokolad. E, ali pazi. Do pola sam. Kao ona faza golub u pijanstvu. Evo. E, ali, znaš šta, fora je što je ovo isto osoba. Mladen Mijatović, ja sam je gledala na TV-u kad sam bila tineđerka, razlika u godinama je 21. Pročitaj mi pitanje. Ne vedi jednu javnu ličnost u kojoj si bila zaljubljena kao tineđerka. Ti si bila zaljubljena kao tineđerka u svog sadašnjeg partnera? Da. E, pa je sad. Brato, kakva priča ljubavna, nevjerovatno. Daj ti meni šta. Milane, da li si smislio odgovor? Evo raz. Tvoja devojka se možda već nije ni rodila, družine. Sačekaj svoje vreme. Kalinićev odgovor je Eva Ras. Da li možemo čujemo pitanje? Sa kojom domaćom glumicom bi volio da snimiš scene seksa? Sa Evom Ras. A dobro. Možeš samo malo, nemam ništa protiv, samo malo da mi pojasniš. Pa najslobodnije. Pa to bi znači... Znači da bi bio neki izazov, ovaj, da je neka specifična uloga i čim bi s njom morao da snimam scene, znači da je baš onako nešto kompleksno. Evo ti da pročitaš ovaj, njeno. Ne moraš naglas, samo baci pogled. Ovo što je rekla Milan Kalinić. Svakako mogu da pojasnim. Da.
Papa Jasnić. Ne mogu ja da pročitam, nema veze. Može, pročitaj. Ajde. Ajde. Navedi najiritantniju ličnost sa domaće javne scene. Mogu da pojasnim. Ne znam kako. Možda nogom. Šta? Sara, čekaj, da pojasnim. Ne može, ljudi, ona je popila šot. Zapravo gledala sam jednom, ne znam tačno koja je to emisija, gde se on nešto prepirao sa Darom Bubamarom. Pinko je zvezda. Pinko je zvezda, da. I razočarati kao čovjek i kao voditelj. Meni je bio iritantan samo što sam ga gledala, kamoli da sam bila na njenom mjestu. Ali ovako mi je drag. Ovako mi je stvarno drag. Ovako si joj drag. Super si, ali baš iritantan. Ali baš je dala primjer gde velika većina... A nisam znala koga, ti si mi tu pa mogu da se opravdam. Ovako ne mogu da se opravdam. E sad, prego što odemo na EPP... Realno sam odvrat. Za par minuta imamo EPP, skinite sad rajpove, hvala. Ovako, sljedeća igra, Rade Ćosić je u centru. Molim vas ovako. Rade ima zadatak da vam prepriča jedan film. Pošto znate kako je predstavio svoj film ekipa, niko nije znao, pa su ljudi pohrlili u bioskopu, niko nije znao o čemu se radi. E sad, ti treba da prepričaš film, samo radnju filma, ne govoriš ni glumce, ništa, ništa. Jo. Znači, rečima prepričaš, a vi treba pogledajte koji je film. Sad kaže, Bata Stojković kao Bata Prase. Nemoj da virite vas, da molim. Čekaj, šta treba da priča? On će da ispriča radnju film. A radnju pod redni broj. Koji ćeš? Redni broj 1 ili 2? Ajde, možeš jedan. Da izaberem jedan. Ajde, prvo jedan. Ne, jel mogu dva? Jel možemo dva? Ajmo reže dva i onda idemo na EPP vrlo brzo. Kreni. Ljudi, morate pogledati ovo. Ajmo. Znači, on dolazi u Beograd, glavni glumec. Svima priča. Da. Dolazi u Beograd i ima kao gurua koji mu objašnjava šta ne treba da radi. Da nije ovo sa Petrom Strukturom uve, kako za Mali Buda. Bravo! Ajmo brzo sljedeći, ajmo još jedan. A sve? Ajmo još jedan, pa to mi je rekao. Pa sam rekao, ko je? Evo, redi broj tri. Ajmo, redi broj tri. Znači, nema imena. Ne. Volim kod tebe što si brz i koncizan. Koncentrisan uvijek. Koliko ima vremena, Ognjene? Pa ne mnogo. Nema mnogo. Ima jedno... A, nema ni objašnjenja. Radnja! U čemu se radi? Da, uglavnom je naš veliki glumac, baš veliki, ali on je u stvari relativno nizak. Mali čovjek, ali veliki glumac. Je glavna uloga. I on je tu sad nešto kao ciganin. Ali nije. Radnja nam treba. Ne stimeš ko je kur. O čemu se radi? Teško objasniti o čemu se radi. Znači, on ne dolazi. On je tu i to je venčanje. Ili je slava. Ovo bre, ovo, da nije ovaj režirao Kusturica, nije? Kako zove film bre, ovaj... Crna mačka. Crna mačka, bela mačka. Pogodi. Bela mačka. Ajmo li te samo metri? Kako si pogodio ovo? Jeste. Pa nizak, ovaj... Nizak igra... Cigarina, slava, neka veliki stolovi, venčanje, slave, oni se ono udaju, venčavaju. Crna mačka, bela mačka. Okej, Rado, problem je u meni. Okej, u meni je...